Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Danas je ponedeljak, 2. maj ili ti u Srbiji neradni dan, drugi dan 1. maja. Tako da je danas idealan dan da malo pričamo o tome kako trenirati pametno, kako se tome posvetiti na dobar način i imati optimalne rezultate. Ostanite uz mene u ovom vlogu, bit će svašta zanimljivo u vezi toga i nekih drugih stvari. A gde je pametan trening, tu i pametna klopa, brate, zato što ako ne jedeš kako treba, ne možeš ni da treniraš kako treba. Ja sam to već pričao, ali moj pametni obrok, dakle game day obrok, kada treba da imam što bolji performans, što bolju glavu, kada ne sme ništa da me iznenadi, jaje i krompir. U jednom trenutku su jaja krenula da mi smetaju, da li su mi bila previše masna ili šta se događa, ne znam. I onda kad sam provalio da mogu da im dodam krompir, pa čak i pomfrit kad je neka izuzetna situacija, kada nemam drugi krompir da izaberem, to me radi najbolje. Kao i sa treningom, tako je i klopa, svakome prija nešto drugo, za svakoga je nešto drugo bolje. I tako treba da se odnosimo prema ovoj priči. Da jedem, krećemo onda ka prvom timu, bit će ovo dobra jedna priča. I kad je na redu priča o pametnom treningu, pošto sam ja na neki način definisao, dakle ja nisam to izmislio, ljudi su pametno trenirali i pre 1000 godina, ali ja sam to negde definisao, pa ajde da vam kažem moju definiciju. Pametan trening je pre svega trening sa ciljem, zato što moraš imati barem neki cilj, iako početnici u početku u svakom slučaju napreduju najviše, dakle njihov procenat kojim se unapređuju je ogroman, to ide u svim pravcima, ali onda, na primjer, ako je fitness u pitanju i ako želiš dalje da napreduješ, moraš da se usmeriš, moraš da ideš u nekom pravcu, inače će taj procenat drastično da opadne. Uvek treba postaviti neke ciljeve, to je nešto prema čemu ideš, jel tako? I onda gledaš da li si korak bliže, da li nisi i šta treba da promeniš u svojim metodama, jer bez obzira koliko se razumeš u metode, koliko imaš dobre mentore, metode zavise od čoveka do čoveka i ne donose ni ti iste rezultate, ni ti isti procenat napretka. Znači, u početku je sve na turbo, sve ide u svim pracima, pogotovo kad je fitness u pitanju, tu i gubiš kilograme i ojačavaš i dobijaš mišiće i prolepšavaš se i sve ti je bolje, ali onda kako napreduješ, kako imaš sve posebnije ciljeve, treba ti i neko pametnije, posebnije zalaganje, tako da mora malo mozak da se uključi, jel da? Još jedna mnogo važna stvar kad je pametni trening u pitanju je održivost, dakle moraš da treniraš ceo život, inače džabe ti taj trening. Znate onog lika što priča, ja sam pre 10 godina radio gde serija zgibova, propadanja, ovo ono, vidiš ga debeo, brate, kao da nikad nije trenirao. Ako trening nije održiv na ceo život, sve to što si nekad bio može da se baci u đubre, bez obzira koliko si nekad sebe mučio, ako ne možeš sada da se mučiš, barem do neke mere, to ništa ne valja. Tako je, na primjer, meni crossfit krenuo da smeta u jednom trenutku, jer to ogromna količina volumena, ogromna količina svega, treba da savladaš dosta toga, treba da budeš dosta dobar u mnogo stvari i zbog toga, jednostavno, to je previše opterećujuće, previše malo imaš prava na pauzu, a rizik od povrede, pretreniranosti i mnogih drugih stvari je veliki, kao i to kad kreneš malo da zastaješ ili imaš druge prioritete u životu, ne možeš više da održiš onaj nivo ni snage, ni izdržljivosti, a boga mi ni veštine, tako da to je malo zeznuto. I eto, zato se desilo da ovde više ne piše crossfit, ovde piše samo prvi tim, mi se bavimo pametnim treningom, naravno koristimo dosta toga divnog što nam je dao crossfit, ali u isto vreme mnogo smo napredovali, bavimo se sjajnim ljudskim kretanjem, pametnim treningom i održivom pričom na nivou celog života. Ajde vidimo šta ima unutra. Dobar dan! Gdje si, brate? Ćao, Anjošu! Dobar dan! Kaka je ovdje bleja! Ovo je bio prvi natpis, ovo je drugi natpis. A ovo je čovjek zbog koga sam stavio te natpise na vrata. Glavni krivac, glavni krivac. Gdje si, Savčiće? Evo me, brate. Zdrava ishrana, da vidimo. To je to, brate. Protein and vegetables. Raznovrsna ishrana, raznovrsna ishrana.
Inače, Sava je tu već nekoliko godina i dosta mi pomaže u tom treneri pametno konceptu ili pametnom treningu. I u suštini i on je moj fellow crossfitter, dakle zajedno smo se bavili crossfitom. I u jednom trenutku u stvari shvatili da treba da ispravimo svoj pokret i da to sve bude na jednom dosta dobrom nivou. Sad ćemo da pričamo o tome. A šta to ljudi znači da se ispravi pokret? Ja mislim da smo mi svi negde rođeni sa istim mogućnostima da pokrete izvodimo kako treba. U stvari većina nas, ajde ne mogu da kažem svi, i znate ono kad dete čučne onako na pete, ono u parku i sedi tako na svojim petama 15-20 minuta, mi smo svi rođeni sa tim nekim mogućnostima, a onda u nastavku, na primjer taj trenutak kad nas sa 6-7 godina stave u klupu na tvrdu stolicu da sedimo 7 sati i slične stvari, jer je život sad sve, u sve većem komforu, to je sve neka deblja zona komfora, sve više sednemo da idemo, legnemo, da idemo, sve radimo nešto ležeći na dugme i tako dalje, mi postajemo sve više nesposobni da izvodimo te pokrete za koje smo napravljeni, ali to je normalna stvar, zato što ne radimo to. Naše telo se tako brzo adaptira i onda jednostavno ako samo sediš u toku dana, ti si najbolji za sedanje, postaješ svetski prvak u sedenju i isto tako je i u nekim drugim stvarima, dakle vrlo brzo se adaptiraš. I onda sa stanovišta kretanja ti imaš određene mišiće koji su napravljeni za određene aktivnosti, ali u isto vreme oni to ne mogu da rade zato što, na primer, evo, na primer, leđni mišići napravljeni za vučenje. Bacite pogled na klip o vežbama za leđa jer to može mnogo stvari da vam razjasni. Leđa su napravljena u suštini da mi vučemo, ali iz ove pozicije, da imamo stabilnu poziciju, da mišići lepo rade, znači da su na dobroj dužini. Sa druge strane, ako sedimo ovako, mišići se razlače i što više vremena provodimo u toj poziciji, oni se adaptiraju, postaju dugački, nefunkcionalni, lepe se jedni za druge. Pa da je to tako kako je, dakle, nećemo stvari da delimo na dobri i loši, nego ćemo samo da razumemo ovo. Nema Ma ne plaši, bre. A još jedna stvar koja se tiče tih aktivnosti i neaktivnosti, toga što sve vreme sedimo, kvarimo sebi posturu i tako dalje, čovjek je sistem napravljen za kretanje, ja stalno ponavljam tu stvar, zašto je to mnogo važno, zato što mi mnogo dobro funkcionišemo kada se krećemo, kada smo u dobroj cirkulaciji i uopšte to nam je dobro i za fizikalije i za psihu, ono, to nije nikakva tajna. I onda kad pričamo o tim aktivnostima, na primjer, ja sam godinama živeo u zabludi da sam aktivan zato što treniram 4-5 puta nedeljno po sat vremena, a u stvari pogledajte, 7 puta 24 sata nasuprot 5 sati, to uopšte nije mnogo i to uopšte ne znači da sam ja aktivan. I onda sam ja definisao to da smo mi aktivni ako smo u kretanju barem pola svog budnog vremena, dakle barem 8 sati, što i nije neki problem za one koji su navikli da budu aktivni, koji imaju posao, koji je u pokretu, ali za većinu čija zona komfora je sve šira, potrebno je da se neki alati uvedu u svakodnevni život. I ja, na primjer, pre svega predlažem onaj jutarnji ritual, jutarnju gimnastiku koja će bukvalno uključivati sve one pokrete koji ti trebaju da ispraviš svoje kretanje. Pričao sam dosta o tome, imate na ovom i ostalim videima, i to su oni face pullovi da nam poprave posturu, to su razno razne vežbe vučenja da nam skrate i aktiviraju leđne mišići, hip thrustovi da nam napune zadnjicu krvlju i opet da joj daju neku mogućnost da se ona kontrakuje, jer ceo dan se sedi na njoj i tako dalje, i to je jedan dobar način da odmah počnemo dan aktivni. I eto, tu leži negde tajna zašto se ja ne zagrevam za treninge, zato što sam pre svega aktivan celog dana, drugo, ja se odmah zagrejem ujutru za te stvari, a onda u zadnje vreme, na primjer, koristim i bučice koje su, ono, pre svega tu da bih ispravio neke nedostatke u gornjem delu tela, da malo ojačam ramena, jer sam shvatio da i guranje i vučenja ne idu toliko dobro kod mene zato što mi neki mišići nisu jaki, pre svega deltoidi na ramenima. Tako da i to dobro, razmislite malo o tome šta sve možete da radite da biste se kretali. Pravite sastanke u prirodi, šetajte na svojim sastancima, nemoj da sedate u kafane, napravite sebi rituale posle svake klope da malo prošetate, sve vreme budite u nekom pokretu, čak i kod kuće navijaj sad sebi na pola sata, recimo dok radiš za stolom da ustaješ. To su sve stvari koje mogu da ti pomogu da budeš aktivan čovjek, a samim tim celo tvoje telo će biti spremno onda i za neku napredniju aktivnost kojom ćemo da postižemo ciljeve, na primjer trening snage ili na primjer trening hipertrofije, eksplozivnosti, pa čak i trening za skidanje masti će mnogo biti pomognut time što si aktivan čovjek celog dana, a ne kao, evo, sad ovaj sat vremena ću biti aktivan čovjek, to baš i nije realno.
treninga, ovaj deo prvog tima sam preuredio da se trenira pametno. Dakle, situacija je takva da je ova sala napravljena za pametni trening, da ljudi popravljaju svoje kretanje i tako sam ja, na primjer, ovdje ubacio ritual da dođem ovdje skoro svaki dan i da napravim hip thrustove. Jednom lagano, jednom teško, jednom radne serije, jednom aktivacija kao sad i to je to. Ali uglavnom, moj partner Sava koji se nalazi iza, gledaj sad ovo. Taran. Evo ga ovdje. I ja smo ovdje u ovoj priči da pomažem ljudima da treniraju pametno. Koja je to ideja? Ideja se pekla u meni godinama, dakle, treniraj pametno, koncept, kako što ću, šta ću prvo za sebe, onda da prenesem to na prvi tim koji se tad bavio crossfitom. I sada u ovom trenutku, pošto sam shvatio da moji online klijenti, moje online saradnje ne mogu da dobiju potpunu uslugu, ne mogu da dobiju dovoljno pažnje koliko im treba, napravili smo ovo da prosto svi zajedno kao tim, pre svega naravno ja, Sava, onda i svi ostali, da možemo da pomognemo u toj priči, da naši online klijenti mogu da dobiju dobar program, da dobiju dobar nadzor, da dobiju svu vrstu podrške i edukacije, znači ono edukacija što se tiče ishrane, dobro kretanja, životnih navika i podrška, brate, kad izvodiš neki pokret, da mi pogledamo to kako ga izvodiš i da onda na osnovu toga to sve korigujemo i tako kao što postoji online saradnja, dakle da vi bilo gdje u svetu radite po našem programu na smartcoach.rs se možete prijaviti, isto tako se možete prijaviti za uživo trening, trenutno je to prvi tim na Dorćolu, ali mi se nadamo da ćemo ekspoziture da šutnemo svuda po regionu i da će onda Smart Coach ekspoziture, što kao ekspoziture, zašto sam ja ekonomist, znači Smart Coach ekspoziture da se događaju svud. A kad smo već kod ove divne sale, znate da sam stavio garniseru ovdje da bih napravio podcast, tako da će biti i toga. Tako smo se ovdje udružili, odvojili jedan deo prvog tima koji smo prilagodili ovom programu, dakle da bude odvojeno, lepo i da te saradnje koje se rade uživo budu malo izdvojene i svega ostalog, ali opet da imaju tu celu energiju prvog tima. A opet ovo što je online, zahvaljujući celom sistemu, mi mislimo da je to najbolja moguća online usluga. Razmišljali smo dosta o tome, dosta smo pričali, da, brate? Da, definitivno gledamo da pomerimo to za jedan nivo iznad u odnosu na ostale sisteme koje postoje na Balkanu za online treniranje. Znači, pored toga što mi testiramo kretanje i vidimo sa te fizičke strane koje postoje nedostaci koji su i čemu se treba okrenuti, na čemu treba poraditi, tako isto i analiziramo strukturu dana nečijeg, gledamo koje su to stvari koje treba unaprediti u toku dana i uopšte prilagođavamo životne navike, to jest coaching životnih navika potrebama pojedinca. Znači, i sa te strane svakako personalizovano i to je nešto što želimo da usavršimo, jer mislimo da je to suština svega i održivosti treninga i uopšte uspešnosti čitavog programa. To ja kažem, ono, glavna teza, glavni postulat trenera i pametnog koncepta je bukvalno ono identifikovati koji su to nedostaci u kretanju i koji su to nedostaci u svakodnevnom životu koji dovode do toga da nekom kreće da raste grba na leđima ili da mu ne rade kolena ili da mu ne rade dobro kukovi i tako dalje. Tako da ajde, pričao sam vam već o ovom procesu, Sava vam je sada ponovio ono da. Kao i da testiramo kretanje i da skrinu sve što se radi, da onda pravimo program na osnovu toga i da onda gledamo snimke, brate, da pokažemo sve šta može da se ispravi u datom trenutku. A pošto smo u prošlom vlogu rekli da ćemo da nagradimo jedno ljudsko biće, dakle muško ili žensko, bilo kojih godina, koje ostavi najbolji komentar zašto treba baš njega da nagradimo jednomesečnom saradnjom, to je izabro Sava, da ja uvek ne bi birao mog brata od tetke. Koga si, brate, izabrao i zašto i šta on kaže? Pa definitivno nisam birao po zanimljivosti komentara, nego sam gledao ko ima najveću potrebu da mu pomognemo. I evo ovdje ima neka devojka, ne može. Devojka koja ima 16 godina, trenutno ima 99 kila, sa 14-15 godina imala 117 kilograma. Devojka koja je napravila prvi korak, krenula je da prati šta jede i da trenira redovno i udarila je jedan plato na oko 100 kila. I mislim da naša pomoć sad u ovom ključnom, prelomnom trenutku za nju da uhvati i postavi neke osnovne navike koje su potrebne da može da prevaziđe, to su svakako najpotrebniji. Bravo, sad gledam ono, baš je dobro napisala devojka, ogroman komentar i stvarno jeste zaslužila i super, baš je dobro da nekom takvom pomognemo. Nadam se da će se ona slagati da i u toku saradnje te, u toku sljedećih mjesec dana bacimo pomalo kako izgleda ta naša saradnja, da. Možda ona i pre i posle, ali dobro, ajde, nećemo da preterujemo s tim, ali bilo bi super. Strava, dobro si izabrao, brate. Ne znam o čemu se radi, koliko je devojka visoka,
mislim, svakako neko ko ima 16 godina ne treba da ima 100 kila, to je to, želimo da pomognemo što pre. To ćemo i uraditi, tako da nemo ne može, ili se javi k meni na Instagramu, ili vuk@prvitim.com, napiši mi mail, samo se prijavi da si dobila, onda ćemo da te uputimo sve ostalo, znači daćemo ti video da nam pokažeš kako se krećeš, par pokreta samo treba da uradiš na osnovu kojih mi vidimo nedostatke, i onda ćeš naravno uz popunjen upitnik dobiti detaljne smernice za sve i detaljnu komunikaciju preko aplikacije koja služi da sve uradim. I onda se čujemo za jednu konsultaciju i pa ne mislimo da krenemo, to je to. Sad je vreme, brate, da ja treniram pametno, zato sam došao, je. Sala se ispraznila umeđu vremenu i onda smo tu mi, brate, evo mi ga partner za danas. Evo mi ga snimatelj for life, e. On snima for life. A ovaj, da, ovaj će danas da mi bude tu. Aha. Yeah, boy. Sada, dok moj partner za danas na treningu završava trening, inače nismo se dogovarali da treniramo zajedno, ali situacija je da je ona nova u prvom timu, a ja sam napravio pravilo još pre 8 godina da svako ko je doneo opremu na trening ne sme da je vrati da nije znojava, neće da vraćaš čistu opremu kući jer to nima nikakve veze sa ovim ovde što mi radimo. A sad, gledajte ljudi, ovaj kadar koji ću da vam priredim za poentiranje u ovom videu. Dakle, sad ćemo se baviti konkretnim smernicama, šta čovjek može da uradi, koju filozofiju može da usvoji da bi trenirao pametno. Ja stvarno mislim da svi treba da treniraju pametno i da sve ove dimenzije pametnog treninga treba da usvoje, da primene na sebi, da će daleko najbolje proći, pogotovo kad je u pitanju amaterski fitness trening. Smernica broj 1 je u svakom slučaju nađi dobre mentore i okruži se dobrim ljudima za trening. S kim si, takav si, tako da ako se okružiš onim ljudima koji sve vreme piju pivo, leže, grickaju i prekomerne su kilaže, mnogo je verovatnije da ćeš i ti biti u tom nekom fazonu pre ili kasnije. Neki imamo dobre predispozicije za to, neki imamo loše, ali u svakom slučaju mislim da je to jako važno. I sada, da li nalaziš mentore na internetu, da li ih nalaziš uživo, još bolje, zato što tu lično mogu i da ti prenesu energiju, da ti isprate pokret. Ja bih rekao i jedno i drugo, i u svim oblastima koje te zanimaju nađi dobre mentore. Smernica broj 2, pričali smo o njoj, isto je jako važna, razmišljaj dobro o svojim ciljevima. Ciljevi se mogu promijeniti, ciljevi zavise od mnogo stvari, postoje neki kratkoročni, neki dugoročni ciljevi, i tako isto kad je fitness u pitanju, uvek treba da imaš neki motiv pred sobom. U početku to je ajde da se aktiviram, da malo izgubim sala i malo da dobijem snage i mišića, a kasnije opet to može da bude neki ekstreman cilj, ili naravno kad su u pitanju neki specifični sportovi, to može da bude neka veština ili da otključaš sebi neki pokret i tako dalje. U svakom slučaju uvek razmišljaj o ciljevima, zato što ćeš mnogo bolja sredstva onda primeriti tome. Na trećem, ali na svakom mestu, je ego.
Dakle, o svesti ego i upravljanju njime. Mi svi imamo ego i svi mi negde u sebi koristimo ego u neke dobre i lošije svrhe, ali ono što karakteriše pobednike jeste dobro osvešćen ego i onda prosto da taj ego ne radi preterano protiv njih, nego da ok, da nekad proguraš na ego i da kažeš neće on mene i to sve, ali s druge strane, ako to sebi govoriš svaki dan i ono upuštaš se u neke nebulozne stvari koje nemaju nužno veze sa tobom, verovatno da ćeš se povrediti, dizat ćeš nepravilno, dizat ćeš prevelike kilaže, mnogo stvari još može da se desi zbog ega i ono što mi ovde u pravilniku imamo, ostavi ego ispred vrata, pokupi ga onda i vozi se u svog Porschea. E sad ide nešto što ima veze sa egom i ima veze sa ispravljanjem pokreta, dakle teraj sebe da svaki pokret bude kao za izložbu, ponosi se svakim pokretom. Ja to ovde na terenu prvotimcima kažem, pogotovo kad je neki pokret složen, budimo ponosni njime, isto tako kad neko stavi malo više kila pa ne bude ponosan time, ja kažem bravo, odlično, svaka ti čast, ali samo da znaš da postoji kineskinja od 50 kila koja se zagreva sa ovom kilažom, tako da ono, umereni si šmekir, to je realno istina. Svi smo relativno jaki, relativno spremni i gledamo samo da budemo bolji od sebe juče, prekjuče, pre mesec, 2, 3, 5, 100. A onda da se dotaknemo i one smernice u vezi aktivnosti. Svaki dan budi aktivan, što više, održavaj sastanke u prirodi, u šetnji, nemoj da praviš uopšte odmore, da ideš negde na 7 dana da ležiš, nego idi negde, provodi neku aktivnost, gledaj da svaki dan ispunjava barem 5, 6, 7 sati aktivnosti plus trening. Dakle, biti aktivan znači šetati, pomerati se, protezati se, imati razno razne male rutine, rekli smo da je dobro prošetati posle klope, pričali smo u raznim videima je da je dobro promeniti svoj insulinski odgovor pre nekog obroka koji je bogat prostim šećerima, tako da mislim da i to je jedan jako dobar savjet. I onda kad sabereš jutarnju gimnastiku, malo pre klope, malo posle klope, malo trening, malo još tu i tamo po nešto, dva sastanka, tri sastanka u šetnji, to će već da bude jedan aktivan čovek i jedan ono drugačiji identitet u odnosu na ono sednem da idem, sednem da jedem, sednem da radim i sve ostalo, to je neaktivan ortak. Sljedeća smernica se tiče improvizacije. Improvizacija je u mnogim oblastima, pa i u mojoj oblasti, ubila kvalitet. Ja ne znam zašto, ali za naše podneblje je jako karakteristično da ljudi improvizuju i sad neki mitovi iz teretane za koje sam ja pre 20 godina uveliko znao da nisu tačni i ono da je to rekla, kazala, oni još uvek žive u našem narodu zato što ljude mrzi da pročitaju, da slušaju i pogotovo zašto ne znaju engleski, ne znaju dovoljno terminologije, znači mrzi ih da na Google Translate prevedu sebi recimo 100 reči na nivou celog života i da onda mogu da koriste i to svo znanje na engleskom jeziku, jer svi danas na svetu slažu znanje na engleskom jeziku. E isto tako sada predlažem svima na svim nivoima da se dobro informišu, da ne bude ono priča se da je kreatin štetan za bubrege. Meni kad neko kaže priča se, ja rekao nemoj da slušaš šta se priča uopšte. A s druge strane opet ni taj što kaže priča se, ne zna komu je to rekao, tomu rekao ni Jim Bias sa Kylo. Tako da, razmisli šta je improvizacija, razmisli gde primenjuješ improvizaciju i prestani da je primenjuješ u toj meri. Naravno, u nekoj meri to mora da se dešava, ali opet ono, što više informacija usvojiš iz nekih proverenih izvora, to bolje možeš da misliš svojom glavom. To je u stvari sloboda i to je u stvari put ka nekom nivou izuzetnosti. Sada za tebe je to jedno, za nekog drugog drugo, za mene nešto treće, a na kraju krajeva smer je isti. I za kraj ove priče, ček sad ću se približim, brate, zašto je mnogo važno. Razmišljaj o treningu kao celoživotnom projektu i kao fizičkoj i mentalnoj higijeni što je neophodno da se radi svaki dan. Dakle, kao što ćeš zube prati svaki dan i osjećati se da to nije to ako ne opereš zube i legneš u krevet ili ustaneš ujutru pa sa smrdljivim ustima kreneš negde, isto tako kada ne uradiš mnogo toga u jednom danu za svoju fizičku higijenu i za budućnost jedine kuće koju imaš u životu, to nije baš tako dobar dan. Može da se desi, ali gledaj stvarno da si aktivan čovjek svakog dana, da imaš dobre ciljeve u treningu, da imaš planove koji se nekako nastavljaju jedan na drugi, da su realni i da je sve to dobro. I onda, ukoliko ti treba pomoć u vezi treninga, naravno, napravili smo platformu Smart Coach. Smart Coach je super platforma zato što, osim toga što testiramo tvoj pokret, pravimo plan prema tvojim ciljevima, mogućnostima šta umeš da izvedeš, ali i rekvizitima koje možeš da koristiš i gde treniraš, pa oni imaju te rekvizite. Tako da,
Smart Coach je jedna sjajna online saradnja. Na kraju krajeva mi smo tu, sve vreme komuniciramo, ispravljamo pokrete koje nam snimiš i uopšte pričamo o tvojim ciljevima, dalje usmeravamo te i pomažemo ti da treniraš pamet. To je to, ljudi, od ovog videa, nadam se da će vam pomoći. Ja bih voleo da ovo šerujete sa svima za koje mislite da im treba ova jedna dobra priča u životu, što znači za one koji volite, želite im najbolje i dajte im najbolje. Pretplatite se na kanal, uključite notifikacije, zato što je to jako pametno i doneće vam dosta znanja, dosta informacija. Ja vas pozdravljam, vidimo se u nekom sledećem videu. Ćao!